poštovani gledaoci, evo nas ponovo u mom novom videu. Danas ću vam snimati i pokazati, znači, kako se farba, evo, ova boja, znači ova neka maslinasto zelena, kao u pitanju Ford Mondeo. Znači, evo vidite, znači, sve to mora da se pokrije. Pitaju me mnogi kao šta to znači podloga i gdje to ima da se kupi i kako se pravi. To nema nigdje da se kupi, mislim, to ste vi već kupili, to je boja koja koju ste već koristili nekada za neki auto i uzmete tu boju kao podlogu za ovu boju, da pokrije sve ove fleke, sve to da pokrije, da bolje originalna boja, kako se zove, znači, legne na tu površinu, da se lepo nanese. Zato idemo tom kao podlogom da pokrijemo ovo crnilo, sad ću vam pokažem, znači da pokrijemo ovo crnilo, to sve da pokrijemo, da ne bi došlo do nekog izbijanja, da se ne provide fleke, najbolje uzeti, znači, neku podlogu, koja, recimo, pitanje, ako ova boja malo svjetlija, uzmite svjetliju podlogu, ako je tamnija, tamniju podlogu i tako dalje. Tako da, htio bih još nešto vam kažem, znači, pitaju me neki zašto ne snimim kompletnu pripremu, pa ne mogu, prosto, pokušat ću nešto sitnije da vam to što gitujem, špricgitujem, ako uspijem da snimim, jer ja prosto snimam sa telefona i ne mogu baš da to je dug proces i period malo da bi došli do toga. Tako da vam probat ću nešto da snimim nešto sitno, recimo neko krilo ili nešto da snimim kako se sad priprema. Mada opet kažem, sve to je jako slično. Imate na internetu ljudi koji gituju ekstra i pripremaju, tako da da li to je ja pripremao ili neko drugi, sve to dosta slično. Neko ide malo ovako, neko ide onako, tako da možete pogledati slobodno i kod nekog drugog kako ide celokupna priprema za špric git. Tako da, htio bih još nešto da kažem, znači, eto, pokušajte da šerujete kanal, ovi koji me prate, da malo to ubrzamo, da probamo da postignemo tih 1000 pratilaca, za sad ima 415, tako da povećava se svakim danom, ali eto, ako ja vama mogu da pomognem, pomozite vi malo meni, tako da, ništa, to je to, idemo sad na farbanje, bazu, znači ide prvo podloga, siva boja je svjetla, tako da, sad ćemo, krenemo. Znači, idemo sad podloga. Znači, vidite kako se to providi još, znači to sve mora da se pokrije. Ta boja od ovih kola je malo komplikovana, tako da mora dobro da se to, evo vidite, znači to mora dobro da se pokrije sa tom nekom, jer prosto bolje vam je ovako, jer sa nekom podlogom treba vam manje boje da napravite. A imate već stare boje kod nekih kola, tako da recimo možda napravite, lupam, 100 grama za ova dva dela, ali ne biste imali 100 grama da pokrijete odmah sa tom bojom, znači bilo bi malo, a da ne bi uzimali 200 grama, davali više para i za boju, vi onda uzmete lepo, uzmete 100 grama i onda uzmete ovako neku sivu boju ili nebitno koja već, koja treba da ide i da se da se nanese i onda ćete moći sa tom 100 grama da završite
ono što vam treba. Znači kad idete malo ove lajsne, ovo je unutra da dođe. Znači ne idete ovako ravno, nego ovako iskosite pištolj. Znači ovako idete, pa ovako, pa ovako. Znači možete i ovako. Ja sam levoruk, pa je to kod mene malo drugačije. Inače za ovo ovdje je bio je potreban ovaj sivi špric git. Sivi špric git, ali ovaj sivi špric git, ali nisam imao, pa sam uzeo tamni. Tako da, ali nema veze. Pokriće sve to što vama treba. Znači, obratite pažnju na ove ivice. Vidite. Na te ivice obratite pažnju. To smo već pokrili, znači. I sad kažem, dovoljno vam je, znači 100 grama te vaše boje originalne da bi ste naneli na ovu, jer bolje će da jeste već išli podlogu i nema potrebe da idete ovaj odmah svojom originalnom bojom. I ovdje ne morate sad sve ovo da idete, možete samo da idete tu fleku. To što se crni. To je to, nestalo mi ove boje, ali nema veze, prešli smo ovaj to što nam je trebalo, prešli smo sa tom podlogom. Znači kažem, opet ponavljam, ta podloga, to je znači obična baza koju ste već farbali neki auto, nema to posebno neka podloga vrsta da se kupuje ili ovo. To vam je znači najobičnija baza s kojom ste radili prethodni neki auto. Pa mi to zovemo podlogu. Nemojte zameriti ako sam ja ovako malo otučen, zato što ipak ovdje u komori je kao u sauni, mnogo je vruće, a zamislite tek napolju onda kako je tek onda ovdje u komori. Da. Idemo sad ćemo da. Idemo sa originalnom bojem. E sad idemo sa tom njegovom što smo napravili bojom, znači pritisak ide na 1 bar. To me mnogi stalno pitaju na koji idem. Znači ovaj pištolj zahtjeva, zapamtite, ovaj pištolj što ja koristim, on zahtjeva znači da ide na 1 bar baza i na 2 bara lak. Postoje pištolji koji treba i malo jače za bazu i malo jače za lak. Tako da, krećemo.
malo je nezgodno, znači držati u jednoj ruci telefon i snimati, ali evo, pokušavam da vam to snimim. Vidite kako je jako slična ova boja. Osjećam, to je to. Sad idemo ovo krilo. Vidite kako se boja na nos. Malo je voda. Tako. Vratite pažnju, znači na ivice. Vidite kako malko drugačija, zelenkasta. Malo da se prosuši. Pitaju me isto koliko pravim pauzu kad se suši baza. Kažem, opet zavisi, sad kad je ovako to, to je već suvo. Znači, ja dok sam završio ovaj branik, dok sam ovo krilo završio, ono je već suvo. Tako da, nebitno, pre laka, ja ću sad čekati jedno 10 minuta, da se osuši i onda idem laka. Tako da, eto, kad je zima, kad grejem, recimo u komori, pustim jedno pola sata da se greje i znači da onda tek lakiram, posle jedno pola sata. Tako da, eto, vi to možete tako. Tako, sad ćemo da lakiramo to, idem taj Silco 3:1, super fast. Gdje je za pola sata sad su, tako da može auto i da se montira, može da se polira, tako da idem sa njim, znači bacit ću jednu maglu onako i onda sad ću jedno -2 i da zalijem. Kad je zimski period idem sa njim jedno 4-5 minuta pauze i onda tek idem drugu ruku, tako da ja ću sad staviti telefon na postolje. Znači, pritisak povećavamo na 2. Uvijek malo ovako pištolj. Thank you.
Sačekajte malo. Idemo sad. Da vidimo, da vam pokažem. Evo vidite. To izgleda. Evo krilo. Znači, gledala. Nema prašine. I to je to. Danas ste se uživali. Hvala vam još jednom. Obavezan subscribe i like na kanal. Gledajte da će video tokom farbanja baze i svega toga, i da ću da pričam nešto o tome, pogotovo početnici. Neka dobro obratite pažnju.
i neka saslušaju šta imam da kažem, nemoj da preskačete, seckate video, znači ogledajte ga lepo da biste shvatili o čemu pričam. Tako da ako imate neka pitanja, slobodno pitajte, rado ću odgovoriti. I eto, hvala vam još jednom, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Pozdrav!